Ona je inače pevačica grupe Groove Up, ali je mnogi znaju kao novosadsku Lady Gaga. Zato što ima takav stil, a vidjet ćete i sami o čemu pričam. Gledamo prilog o njoj. Rođena je 1979. godine u Vrbasu. Završila je primenjenu fotografiju sa prosekom 10. Zahvaljujući istaknutim rezultatima, proglašena je studentom generacije. Iz hobija je počela da kreira garderobu kada je imala samo 10 godina. Autentični styling joj je vrlo bitan, naročito kada nastupa sa svojim bendom Groove Up. Peva još od svojih gimnazijskih dana. Gledalci glamur tužure znaju po brojnim gostovanjima u emisiji. Sanja Naumov. Jako drago što sam kod tebe ponovno. Ali nije, ali sada prvi put u glamur tužuru. Naravno, da. I meni je drago. Naravno, nećemo zaboraviti ni to da si još uvek pevačica i te male još ekskluzivne malo. Vesti. Da, još malo, nećemo odmah to otkrivati sada na početku, da ostavimo nešto dobro za kraj. Kaži mi, koliko ti je vremena potrebno da se ovako središ? Moram da primetim da se i bend prilično potrudio, je li to uobičajeno za Groove Up? Jest. Jeste, pa vi ste uvek tako, svi zajedno dogovorite, čija je bila ideja za večera? Pa svi zajedno smo ovako, jedan pa se probe, ono. Ste se dogovorili? Šta ćemo sad uradimo da bude to malo ovako ekstravagantno? Koliko ti je vremena trebalo da se pripremiš ovaj ceo outfit, šešir i tako dalje, sama si misliš da napravim sve ili da... Pa i da napraviš, pa posle... Pa jedan dan da napravim, da, sad koliko smo se spremali? Nekoliko sati. Pa da, ali bilo nam je lepo. Opuštenu skaficu. Izvoli, sedi ovde. Pa. Ne, ti ćeš pored Zoltana, da, da, obavezno. To smo se već izdogovarali, ja sam se sva pogubila, više ne znam nikog gde šta radi. Ti si sa 13 godina već prepravljala svoju garderobu. Prvo si želela da izgledaš kao princeza, kao i svaka devojčica. Svaka devojčica, da. Posle je naišao pubertet. Mada me je sestra vraćala kuću uvek da se presvuče. Stvarno. Da, zato što si delovala previše kao princeza. To je sad in. A sad je, sad je to. Da. Da. A posle je naišao pubertet. Taj pubertet se promenio. A od onda da. Još svakakvih faza. Da. Koje su to faze? Bile to me baš zanima. Faze. Bile su faze, recimo osmi razred koji je to 14 godina, gde sam ja nosila šešire i dugačke haljine. Tako neke stare od drugaricinih baka sam skupljala haljine. Jel te blam kad to sad gledaš? Ne. To si baš volala. Sam jako ponosna na sebe. Pa da, nosila sam i one baby doll pidžamice i tako dodavala neke karnere dole. To je fenomenalno, meni se to i sad sviđa, zaista. Jel ti se desi da to i sada obučeš? Pa možda malo u drugačijem obliku. Sad to u kakvom druga... obliku? Pa evo vidiš ovako. To si negde pomešala sa rock'n'rollom. Eto, rock'n'roll je došao tamo, e to je taj pubertet, ono, znaš, srednja škola, Nirvana i tako to, onda je došao taj dark fazon, lanci i tako, a sada mi se, znaš, ono, vratila mi se ta roza boja pre, da ne kažem koliko godina, da je ono otkrio ovo godine. Da, nećemo to sada, nećemo. Da, da, uglavnom sad je to neki spoj. Toga, svega toga, sve se sleglo i napravio se novi stil. I sad stil. Je to bukvalno da. Koji je unikat. Da ja volim i tu kožu i lance i taj neki hard fazon. Ali i pink. Opet sa nekom, da, rozom, bojom, bijelom, čipkicama i tako. Vidjet ćemo šta će da nastane. Moj čovek, toga. Moram da dodam to pa za da, ovu rozu boju. Pa da, pa da. Razgovarala si sa jednim psihologom na tu temu. Pitala si ga, psihoanalitičarem, i pitala si ga da li je to normalno što voliš toliko da budeš ekstravagantna na sceni, šta ti je rekao? On je rekao da je to fenomenalno. Svaki čovek bi trebao da bude toliko slobodan da može da se oblači onako kako se osjeća. Sada ćemo da pređemo malo na partnerske odnose. Da malo na žene. Odmah ću tebe da pitam, ženo. Nisi još al... Reci dušu. Da li imaš problema u vezama? Da li momak zamera što voliš da budeš vezama? U centru? Pa dobro, sad nisam mislila Vezi. Odmah tu da mi se poveriš koliko imaš veze. Ne, on to voli, pa zato on me i zavoleo. Pa stvarno, zato što pa si ekcentrična. On je pravi momak. Da.
pravimo. Ekskluzivno ćemo da objavimo da Sanja, nažalost, napušta Groove Up i prelazi u dizajnerske vode. Tako da ćemo biti u manjini sljedeći put kada se ovako okupimo. I udeje se, i to moramo da dodamo. Pa daj, što je sad ovo? Kako, šta je sad? Ovo je ekskluziva, glamur tu žur. Ekskluziva. Hoćeš sama kreirati venčanicu? Već sam, da. Već si? To je gotovo? Pa naravno. Ti odmah čim ti padne na pamet to napraviš. Još za mjesec dana je događaj veliki. Već za mjesec dana? Pa da. Mjesec dana je tako. Sanja, ti ćeš nam za kraj otpevati jednu lepu pesmicu. Mi ćemo svi da igramo. Nadam se svi. Sad Ivan je izrazio želju da možda ne želi, ali mislim da ćemo ga dići na noge. Hajde da, uzmo neki dobar auto i odem.